Dobar dan, poštovani gledaoci. Uz prijatnih 24 stepena pozdravljamo vas uživo sa Ade Ciganlije. Ovo je emisija Jedan dobar dan i danas ćemo ugostiti zanimljive goste. Vodimo vas na muzičke festivale, govorit ćemo o filmovima i slušati dobru muziku. Sve to je razlog da i danas budete sa nama. A nema jednog dobrog dana bez jednog dobrog ručka, a za to će se danas pobrinuti moja koleginica Ana Jakovljević. Ana, zdravo, šta je danas na meniju? Zdravo, Jelena, kako je leto i biramo nešto legalno. Godina u tvojim posnime. Hvala vam najlepše. Mi se vidimo nešto kasnije ponovo. Vi se udobno smestite, ovde je izuzetno prijatno. A avgust je mesec filmskih festivala. Volimo da ih posećujemo, da govorimo o njima. Naša kuća, Radiotelevizija Srbije, predstavit će serije i filmove u svojoj produkciji od Sarajevskog filmskog festivala preko Vrnjačke banje do festivala filmskog, naravno, u Nišu. O tome danas govorimo sa mojim gostima. Marko Novaković danas ovde sa nama, odgovorni urednik dramskog serijskog programa RTS-a. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. A sa nama je i profesor i reditelj Darko Bajić. Dobar dan i dobrodošli. Hvala vam što ste ovde. Kako provodite ove letnje dane? Filmski? Pa, filmski ovde izgleda kao na Copacabani. Nema tolikih talasa, ali... Ali je lepo i danas je prijatno. Prijatno, nekih 25 već sada, ja mislim. Tako je. Evo ovako, ajmo odmah da... Nada Šargin i mnogi drugi. I ja mogu da kažem da smo napravili jednu izvanrednu seriju, nekoliko kategorija u kojima smo imali jako velike uspehe prethodnih godina. I to dve digitalno restaurisane epizode, Darko, je li tako? Jezane dve epizode
koje su sada gotove. Ono što je, što mogu iz kinoteke, iz naravno RTS-a napravili jednu veliku stvar, znate, digitalizovati jednu od najdigitalizuju stari filmovi, jel? Jer to je zaista veliko bogatstvo ove kinematografije. Ono što je bitno, znate, televizijska serija i tada podigla te stavno, da. Ozbiljna istorija. Pa jeste, u toj drugoj polovini mi smo došli na ovaj, Boris Gotinski i ja smo došli kod Donke i rekli smo, mi moramo kupimo nove objektive. Onda su rekli, ne, to je nemoguće. E, onda smo rekli, čekaj, kako nemoguće? Pa ne, šta će vam objektivi, to se malo... Indigo Kristal je postao jedan od najgledanijih filmova u bioskopu, sve zahvaljujući u stvari našem zajedničkom razgovoru, dogovoru i pokušaj. Ja sam došao da se zakolim. Tarko i Marko odlično sarađuju, je li tako? Pa evo, izgleda da je tako, mislim. Da li ste videli ovu ženu Dušana Zorića i Matije Gluščevića? Film Uda će proći put Nina Ognjanović i pomenuti... Skovački festival, to je prvo saopštenje i mogu reći da... Šta je novo ove godine? Ove godine, pa imamo dosta novih stvari, da kažemo pre svega da je sjajan program. Sjajan program koji će biti objavljen za koji dan, koji je napravio Ognjen Svilićić, znači hrvatski reditelj, selekcija koja je za nagradu Živojin Žika, premijernih filmova iz čitavog sveta, dobitnika nagrada na mnogim festivalima, a nagradu od ove godine nosi ime Dušana Makavejeva i u žiriju ovoga našeg programa, jeli drugog programa na festivalu, bit će poznata glumica 14. do 19. septembra. Znači imamo još, naravno, pored tradicionalne nagrade Baja Šaranović, profesor, jednog od najpoznatijih profesora Fakulteta dramskih umetnosti pored toga imamo i, otvorili smo glasanje preko 200 reditelja iz čitavog regiona, 35 serija koje su regionalne serije. Tako da ćemo i reći jeste da su zaista ljudi od urednice Donka Špiče, scenarista Gordana Nikića, pa i standarde neke u proizvodnji serije, je li tako? Te davne 1980... To mi se sviđa, davne u drugoj polovini prošlog. To je meni izuzetno važno. Srpski rado. Tu je Darko isto mnogo pomogao Srbije. To je to malo iznenađenje za kraj. Želi da probite... Pavlović, od ove godine nov program je i jedan, da kažem, svetski presek filmova, a imat ćemo u konkurenciji pet... Jednom rekao da film ili predstava ili serija... To je iz ličnog iskustva. Da li je to istina? Znači, imate da gledati. Drugi je ako uspije... Da gledamo ponovo Sivi dom. Se nazvao tajfunima, tajfun generacijom. I rekao sam da posle njihov... U svim sferama, da. Globalno su se svetu promenili. Da, sve se menja. Jasno i zdravo. Probat ćemo nešto kasnije. Hvala tebi i tvojoj gošći. A mi da, poštovani gledalci, nastavljamo da govorimo o filmovima i filmskim premijerama. Jedna svetska premijera očekuje nas u septembru. To je premijera filma Radnička klasa ide u pakao. Premijera će se održati u Torontu na velikom internacionalnom filmskom festivalu, a danas moji gosti ovde su... Kako to kada... Pa sad da ne reklamiram, da, se... da ne reklamiram ove fast foodove u kojima sam snimanje kao sam čin ove probijanja kroz... Nama, marginalnim grupama, tako da, šta ste me pitali, ono već je... U sve to, ali pored tih profesionalnih glumaca koji igraju... Da je to prokujalo. Jeste, zapravo mi možemo da kažemo da je na umoru Radnička klasa. Pitanje je koliko je mi sad imamo. Ničan, čitav naslijed Radnička klasa ide u pakao i sad je na gledalcima da vide da li će i stići u pakao. Domaća premijera će... Da, septembra je to. Jeste vize dobili? Ja mislim da ćemo dobiti... Ja sam već odgovarao na to pitanje za vizu. To je baš zabavan utjeni. Kao leksik. Trebalo da bude domaća premijera. I film je ona, ja mislim da je jako interesant. A mi sada slušamo našu DJ Unu. Hvala našoj DJ Uni, a sada razgovaramo sa Dragicom Radosavljević-Sakanom. Dobar dan. Da, zato što sam odlučila tako ove godine. Prosto nekako mi svaka godina neka posleću, sutra ću ima vremena i onda to... Vreme, uvek volite negde, jel da? Veće u životu, ono, odlazak kući me potpuno relaksira. Tako da sam... ...prodne muzike i čini se da vi nikad se nešto niste ni trudili da se sada prilagodite trendovima, da budete u trendu. Imali ste uvek neki svoj prepoznatljiv melod. Nekad i po 3-4 puta. Hvala vam najljepše. Izvolite, pevajte ovde prvi put. Hvala i prijatno vam. Prijatno.
A devojčica iz Srbije, koja ima samo 14 godina, otvorila je tradicionalne skokove u Mostaru sa Starog mosta. A pre nego što počnemo da razgovaramo sa njom, predlažem da pogledamo neke od njenih skokova. Pođe ima neka iskustva kada su skokovi u pitanju. Tara, ajmo prvo da krenemo. Godine rođenja ne, visina ne, ali skok sa Starog mosta u Mostaru, da. Jeste skoka, to si radila sad dva puta. Da li je, objasniti možda ljudima kakav je osjećaj kad udaraš u vodu, to je nešto na skoro 90 km na sat te visine, je li tako? Da, pa mislim, ja sam se spremala za to, pa sam lepo upala i ništa. Jer, ljudi možda ne znaju, fizički moraš da pokažeš da si spremna, ljudi, mislim, naravno ne bi te zvali da ne znaju da si spremna za to, ali tu je iskakonica pored, da li si morala da imaš zagrevanje pre skoka sa 10 metara, sa 15 i onda sa mosta koji je možda 23, ali možda da zavisi nekad, je li tako, da li je ovaj viši nivo vode? Pa ja sam prvo imala, prvi put kad sam da nisam dobro skočila, odatle ne bi me pustili. A sad... Stara, istorijski trenutak, dva puta smo spojeno skok sa 10 metara i pitali su tada generalno i neki iz kluba, kažu, da li da za ljude koji su možda gledali, tu je lasta, a kako izgleda ta priča? Ta krpa pomaže da telo ostane suvo, toplo i da se dobro izvede skok u kojem ima više rotacije. Koliko, dakle, 10 godina radite sa Tarom? Da, 10 godina, ona je jako mala. Drugim poručio, ona jeste mlada, ali ona ima veliko iskustvo u skokovima u vodu i to je neophodno da bi se bezbedno izveo skok sa visine kao što je Mostova, već da dođu u klubove koji postoje kod nas. Kako je popularan taj sport? Pa u svetskim razmerama je jedan od popularnijih olimpijskih sportova, ali kod nas gde postoji tradicija, ali ne postoje neki ozbiljniji rezultati, su deca iz kraja obavezno dolazila baš zbog skokova u vodu i nažalost u poslednje vreme javnosti nisu... Kako je izgledalo, da li imamo te neke fotografije, da vidimo, nije moja fotomontaža. Nije fotomontaža, ali jesu. Ali taj slovo visina u pitanju, ti si rekla ranije da si baš želela, kad si prvi put skočila sa Starog mosta, baš da skačeš sa Starog mosta. Oduševljenje publiku je bilo ogromno, čak ima milion pregleda, ja mislim, je li tako? Da. Milion predlog za kraj. Ja sam imao ideju, videli smo snimak, tako se otvara takmičenje. A ja želim da vidim kako se zatvara to jedan dobar dan i pa sam htio da vidim danas, ima ovde blizu nas grad... Starom. Jelena, pazi ovako, ako smo mi skočili sa 20 plus metra... Došli danas ovde, želim vam mnogo uspeha u daljem radu. Govorili poštovani gledalci dosta o finskim festivalima, a sada prelazimo na muzičke festivale. Jedan od tih festivala svakako je i Guča. U toku su predsaborski dani, a sutra počinje Sabor trubača. Da pogledamo priču Silvije Pašović.